Nisam dorastao da nasledim svog oca. Nisam dorastao ni jednom muškarcu. Izvini, sine. Misliš li uskoro da pođeš? Kad si postao svestan da si gubitnik? Mali! Prvi put me šlepu, a? Zašto si otišao? Čega ima tamo? Na kraju reke. Šta ne radim ja sad? Kako zamišljaš svet? Da li bi pošla sa mnom? Da li bi pošla sa mnom?